Najviše stanovnika baš u Kini ima po svom pismu poznati su svima. Nemaju slova, već neke simbole, a glavni grad Peking baš svi vole. Mnogo svile Kinezi proizvedu, a pomoć štapića oni hranu jedu, jer oružjem smatraju viljušku, to je kao kada uzmeš pušku. Još nekada davno čaj je tamo nastao, kad list je slučajno u vruću vodu upao. A rižu s mlijekom kad su sastavili, prvi sladoled su napravili. Još kečap, barut i kompas su smislili, kineskim zidom rekord oborili.大的小巷，被感人的嘴里，甜甜的祝啊，就是恭喜恭喜，恭喜恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你，恭喜恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你。恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你，恭喜恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你。